Evo nas opet u mome novom vlogu. Danas smo u Sarajevu na carini. Vidite, tu je man kamion, tu je frižider. Evo ga, tako. Na frižider, evo ja ram još papire. Logično. Tam ja sad pokažem kako deri kamion. Otvori prozor pa. Slušaj sad malo. Ovo se koristi. Tu je se koristi, sad se ne smijem upirat. Slušajte. Evo ti video. Ja tu je žvaka. I sad se neću polat. Pal se više. Aha, kontakt. Armija. Slušajte to. Ludo. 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 Boli glava. Da, tu sam kupio novi broj. Pišći jebem li mu mamu. Šibe! Tu smo na granici, evo čekam ja rana. Evo trapto. Ja našao po papire. Kamion ima oko 60. I 8. Evo ko će kup balona. Balon, tako hoće. Malo smo se zamračili. Dajte vruć volan, gledajte volana, Manov napisano. Či Manov. Man. Ovo će klip malo trati, malo kraće. Što žurimo, bogam. Došli smo iz Austrije i doveli ovdje kamion, mašinu. Došli na carinu što smo uvezli i sad idemo u visoko i onda kući. Ja oboje završio ovaj vlog.